Zdravo svima koji gledaju, dobrodošli na još jedan video, prvi u nizu koji će se bave nekim ozbiljnijim temama iz sveta mode. Odlučila sam da napravim seriju nekih videa koji će se tiču odgovora na neka klasična pitanja ljudi u Srbiji koje se tiču mode. I jedno od tih pitanja koje mi je, možda iskreno, koje mi je najlakše da odgovorim, je zašto su modeli mršavi. To je pitanje koje se često postavlja u nekim normalnim, standardnim krugovima u Srbiji i okruženju. Prosto u krugovima ljudi koji se ne bave modom, koji ne razumeju i nije im logično zašto su mršavi kada to niti je lepo, niti odeće lepo stoji na njima, niti bilo šta, ljudima prosto nije jasno. Tako da sam odlučila da vam u ovom videu to objasnim. Modeli su mršavi jer je to praktično. Iako ljudi koji nisu u modi smatraju da bi trebalo da se gledaš da li to lepo ili nije lepo, ljudi koji se bave modom na bilo koji način svesni su da moda kao posao, kao biznis, mora da bude praktična kako biste više zaradili. Normalno, što manje košta, to se više zaradi i to se više obrće novce i tako dalje. To je upravo jedan od razloga zašto su modeli mršavi. Iako mogu slobodno da kažem da su trenutno u modi obline i tako dalje, ipak krenuo je sada novi period kada opet više nije vreme Kim Kardashian i njoj sličnih, već kreću neke boys look siluete i devojke koje imaju ne muškobanjasti izgled, ali androgeni izgled gde podsjećaju na dečake ili izgledom ili građom, odnosno nema kuka, struka, guze, noge, ruke, ramena i tako dalje, već su to više neki dečački izgledi, odnosno ono što bi na Balkanu rekli ofinger. Stvar je u tome da kada se odeća dizajnira, kada navučete bilo šta na ofinger, vi vidite kako ta odeća izgleda. Kada navučete na devojku sa oblinama, samim tim tu mora doći do nekih prekrajanja, do nekih ispravki, prepravki i tako dalje, kako bi ta odeća stajala lepo i onako kako je zamišljeno da stoji na ženi. Nekada je postojalo pravilo da pred reviju sve mora da se prilagodi manekinkama kako bi one to iznele, dok danas recimo niko ne želi da se bavi modelima, one su potpuno nebitne, njih se više ništa ne tiče, bitno je samo da se napravi što jeftiniji, odnosno što jednostavniji kroj i da se to što brže sašije, i onda kad se navuče na bilo kakvu manekinku, odnosno na taj androgeni tip manekinke koja nema nikakvih atributa, kada na nju navučete, vi vidite garderobu. Dakle, androgeni modeli jer je praktično, jer nema toliko posla oko prilagođavanja za reviju. Također, jedna od stvari zašto se to radi je zato što kada vi na devojku bez atributa stavite neki komad garderobe, vi potpunu pažnju smeravate na tu garderobu. Dakle, niko ne primećuje devojku koja to nosi, ona ne odvraća pažnju i taj dizajn je u fokusu svih koji gledaju. S tim da, ako mene pitate, u fokusu je verovatno, mislim, u fokusu je često mršavost manekinki, i sama kad odem na neku reviju gledam, ne mogu da verujem kakve manekinki neko bira, ali u redu, to je već izbor i to zavisi od osobe do osobe, odnosno dizajnera do dizajnera. Međutim, to je poenta, da vi vidite garderobu i da garderoba bude u prvom planu. Nekada, ne znam sad ko se seća mlađe, starije generacije, ali 90-ih Big Six, ona šestorka koja je poremetila celu modnu industriju, a to su Naomi Campbell, Claudia Schiffer, koja je bio Linda Evangelista, dakle, ne mogu sad da ih sve nabravim, Kate Moss i tako dalje, njih šest su potpuno poremetili industriju kao devojke koje su, ako mene pitate, svaka potpuno drugačijeg izgleda, ali zdravog, sa oblinama, sa nekim atraktivnim izgledom, i one su potpuno, po mom mišljenju, pozitivno pomerile tu modnu industriju. Međutim, nakon toga se dešava ta ekspanzija anoreksičnih modela. Takođe, nazad, ako se vratimo u istoriju,
60-ih godina. Twiggy je bila primer jedne mršavice koja je bila strašno popularna. Međutim, 2000-ih sad slagala bih kad bih rekla kad je to počelo, ali je krenulo odjednom ekspanzija tih anoreksičnih modela. I ono što je dobro u lošem, dakle pozitivno u negativnom, je to što se, nažalost, se desio veliki broj smrtnih slučajeva ili veliki broj manekinki koji su morali na hospitalizaciju zbog te svoje mršavosti, anoreksije, bulimije i tako dalje. Tako da je postalo nepisano pravilo, a možda čak i donet neki modni zakon, da ne smeju više anoreksični modeli da se potenciraju. Prvenstveno je to uticalo na parijski Fashion Week, koji je bio primer uvek najmršavijih mogućih modela. I dalje su, da se razumemo, i dalje, ali je to velika razlika u odnosu na pre. Probat ću da nađem, da ubacim neke slike kako su izgledale manekinke u toj eri, kad sam ja bila mlađa, znači, ne znam, 2000-ih, u toj eri anoreksičnih manekinki. Pokušat ću da pronađem neke slike čisto da biste mogli da vidite na šta mislim kad kažem anoreksija. Dakle, ta era je prošla i sada je došao taj neki androgeni sistem u svet manekenstva. Ja se iskreno nadam da će i to da se promeni. Kako mi svi možemo da utičemo da se modna industrija menja? To je svakako danas internet koji poprilično utiče i poprilično, kad god krenu neki negativni komentari, brendovi gledaju da to vrlo ispoštuju zato što njima pada cena. I danas je internet prilično jak i popularan, tako da ono što je sigurno, to je da ne treba da se potenciraju brendovi koji potenciraju opet taj neki nezdravi izgled ili nešto što smatramo da nije ženstveno. I ono što mislim ipak da mi je dužnost je da kažem da treba nekada imate i razumijevanje prema tim nekim brendovima i dizajnerima i da ne treba toliko da ih osuđujete kao ni manekinke, jer one ipak samo žele da se bave tim poslom koji su izabrale. Taj posao nije večan, one imaju radni vek od maksimum 10-15 godina. Retko koja uspe da to prešiša i da bude uspešna duže. Tako da mislim da treba nama svima malo više razumevanja. Ono što ja kao dizajner mislim da bi svi studenti dizajna i svi mladi dizajneri, dakle oni koji se još nisu probili na to tržište, svi oni bi trebalo da malo više razmišljaju o tome kako će jednog dana uticati. Smatram da oni koji su se već probili na tržište više ne mogu da izađu iz tog začaranog kruga i ne mogu da donesu neku potpuno drastičnu odluku i da potpuno promene neki svoj stil, jer bi to opet značilo neke druge stvari. Ali mislim da mladi dizajneri treba da imaju u vidu da ukoliko smatraju da će postignuti, da će postići uspeh i ukoliko smatraju da mogu da donesu neku promenu, mislim da bi trebalo i da razmišljaju na tu temu, a to je da ne treba podilaziti uvek moći novca. Uvek postoji, to uvek može da vam se vrati, da vas kao bumerang poremeti potpuno. Danas je svuda u svetu, pa tako i u modnoj industriji, na snazi taj zakon kako feminizma, tako i generalno prava ljudi, manjina i tako dalje. Treba uvek da razmišljate o emocijama, treba uvek da razmišljate kakav uticaj ostavljate time što radite. Tako da mislim da bi dizajneri mogli malo više da potenciraju neki zdrav izgled. Kada kažem zdrav, postoje i mršave devojke koje su zdrave, postoje i devojke koje imaju neku normalnu građu s nekim oblinama. Nije strašno dizajnirati za njih, ja razumijem da je to jako teško, ali nije strašno, zavisi šta radite. Čak može biti vrlo interesantno i mislim da će da se vrati era nekih zdravih devojaka za nekih, ja mislim, 10 godina. Još smo u tom nekom dečačkom stilu. Ali mislim da će se vrati ta neka era oblina, ali zdravih oblina. Ne pričamo Kim Kardashian, gde je ona 1,5 metara sa ogromnom pozadinom, grudima i tako dalje.
Mislim da će se vratiti prirodan izgled, mislim da će se vratiti sportski izgled, zategnutost, zdravlje i tako dalje. Nisam neko ko podržava krupnije žene i znam da ljudi to smatraju lošim, ali ne da nisam neko ko ih podržava, već nisam za to da se to potencira, isto kao što nisam za to da se potencira neki premršavi izgled. Dakle, ja mislim da je uvek zdravlje na prvom mestu i smatram da onog dana kada modna industrija bude počela da forsira zdrave modele, prirodne modele, modele sa ličnostima, one koje prođu pistom pa mahnu nekom prvom redu, dakle nešto što je pre postojalo, smatram da će dosta da se promeni i u ljudima i u svakodnevnom životu. Čime god da se bavite, nemojte da zaboravite da budete društveno odgovorni, nemojte da mislite da to što radite u kancelariji od 9 do 5 ne znači da nemate uticaj na nekoga negde. Tako da mislim da čime god da se bavite, bila to moda, bila to zdravlje, bio to neki javni posao, mislim da bi svi trebalo budemo malo više osvešćeni i da bi trebalo malo više da ubacimo nekog pozitivnog uticaja. Hvala vam što ste me gledali, ukoliko vam se ovaj video svideo, zaplavite mi palčić dole. Ukoliko imate neka pitanja, predloge, komentare na ovaj video, to naravno dole pišite, čitam, odgovaram i treba će mi neke ideje za neki sljedeći video. I ukoliko mislite da bi trebalo da postoji neki ovakav modni kanal koji će se bavi ovim temama, a ne šta ja imam u svom garderoberu, zapratite me i obećavam, bit će još zanimljivih tema. Veliki pozdrav od mene, ljubim vas, ćao!